Au, Dejan Dragović nastavlja karijeru influencera nakon izlaska iz pobede i pobede iz realitija Zadruga 5. Njegova draga Aleksandar Nikolić bori se unutra za novi plasman u Zadruzi 6, a podršku svakodnevno dobije od porodice Dragojević. Ipak Dejan je objavio jedan snimak na kome pokazuje kako zaista izgleda onda u istom snimku i eksperiment skidanja kilograma za 14 dana. On je skinuo majicu i stao na vago, prizor zgrozio njegove fanove. Dejan je uvek važio za lepog i zgodnog momka, a salo na stomaku i spoileri na bokovima su bukvalno ogromni. Dejan je toga svestan, pa je bez blama poručio svojim pratiocima da će liniju dovesti u red i da će posle skidanja mase početi da radi na nabacivanju mišićne mase. Na snimku se vidi da je za 2 nedelje smršao 4 kilograma, a kako ceo postupak izgledao, pogledajte na Dejan Propao, koliko sam smršao za 14 dana na njegovom YouTube kanalu.